Izvolite. Tako je. Koleginica Janjušević, mislim da je odgovorila na vaše prvo pitanje. Ovo zaista jeste jedna nenormalna situacija. Dakle, mi smo kao građani pozvani u domu Narodne skupštine, gde smo narodni poslanici, da damo izjavu o nečemu što se desilo u okviru našeg posla na sednici jednog skupštinskog odbora. To nema nikakve logike i nikakvog smisla. Očito je da se iznova zloupotrebljava jedna državna institucija kakva je Narodna skupština, da bi se zapravo policija, tužilaštvo i sudovi stavili u funkciju progona opozicije. Jer vidite, krenuo je medijski progon opozicije i svih onih koji ne misle kao Aleksandar Vučić. I sada se sve državne institucije moraju staviti u tu funkciju. Dakle, to je neobjašnjivo i mi smo se ozbiljno protiv toga usprotivili i u zapisniku možete pogledati da je to bila moja prva rečenica prilikom davanja ove izjave, da jednostavno smatram skandaloznim i nedopustivim da policija ispituje narodne poslanike opozicije u domu Narodne skupštine. Drugo vaše pitanje, tako je, ja sam na kraju svog izlaganja, što takođe možete videti u zapisniku sa ovog, da kažem, svojevrsnog saslušanja, gde sam ja usmeno praktično predao krivičnu prijavu prisutnim policijskim službenicima, tražeći od njih, kao što je tu radio ostalom i Aleksandar Martinović, da prenesu, dakle, predmetnom istom ovom tužiocu naše, dakle, pravo i obavezu da posvedočimo sumnju da je na toj sednici administrativnog odbora učinjeno krivično delo iz člana 138 stav 3 krivičnog zakonika, koje govori o ugrožavanju sigurnosti, a koje je učinio Aleksandar Martinović prilikom, dakle, te verbalne prepirke koju smo imali, kada mi je otvoreno zapretio da, naravno, to što ne može da uradi sada na sednici administrativnog odbora, uradit će i da ću ga zapamtiti kada izađemo van Narodne skupštine Republike Srbije. Dakle, to je dovoljna informacija za tužilaštvo da po istom osnovu kao što je pokrenulo ovaj postupak na osnovu Martinovićeve informacije, tako sada i na osnovu moje informacije pokrene postupak o ovome što se zapravo zaista i desilo, što postoje video snimci koji su zabeležili te njegove pretnje i ugrožavanje sigurnosti. Dakle, mislim da je ovo jedan fin test ovako za naše tužilaštvo, da vidimo da li postoje dvostruki aršini, da li se postupci pokreću samo protiv lidera opozicije ili će, evo, i protiv jednog visokog predstavnika vlasti tužilaštvo pokrenuti identičan postupak kao što je pokrenulo protiv nas. Za mnogo teže pitanje, za mnogo teže stvar za učinjeno krivično delo ugrožavanja nesigurnosti. Dakle, zašto postoje u ostalom jasni video snimci. Izvolite, ako još ima vaših pitanja. Hvala puno svima i oprostite još jednom na čekanju, prosto toliko je trajalo pojedinačno saslušavanje tri narodna poslanika Dveri.